Nakon što smo otkrili da su Maja Marinković i Milan Janković Čorba bili zajedno na Kosovu i Metohiji, sada su isplivale najsvežije vesti o tome gde se oni trenutno nalaze nakon burne noći koja je za nama. U toku je još jedno izdanje emisije Pitam za druga na Red televiziji, a voditeljka Ana Radulović i Stefan Kandić-Kendi su ugostili bivšeg zadrugara Baneta Đokića, koji je proveo skoro 5 meseci u najgledanijem reality show programu na našim prostorima. Jel ti rekao, car, da preneseš neku poruku nekome kada si izlazio? Upitala ga je voditeljka. Sve vas zanima. Rekao je da kaže Maji da se smiri, potraži stručnu pomoć i da ga čeka kada izađe. Preneo sam joj to odmah, ali ona kaže da je ljute i da je ne zanima i da će tu još biti svašta nešto. Biće tu uskoro svašta uzbudljivo, rekao je Bane. Maju ne treba ljutiti, jer kada se naljuti, onda treba što više Čorba da se koristi, nasmejao se voditelj. Nemojte da mi dirate Maju i Čorbu, oni su kod mene u etno selu. Bili su danas, poslala mi je selfie. Bila je sa mojim ocem, otkrio je Đoki. Evo, poslao mi je Ćale sliku sa Majom, oni su juče došli tamo, ali neću da otkrivam povod, privatni je razlog. Sa Majom sam se čuo posljednji put preksinoć. Dogovorili smo se da partijemo za vikend, priznao je bivši zadrugar.